Dobroveče, poštovani gledalci, moje ime je Tina Milanović i kao što znate, petak je termin za emisiju Komentar. Večeras ću da vam predstavim jedan vrlo interesantan kulturni centar koji se nalazi nadomak Beograda. I ja bih rekla da su kulturni centri možda i jedina mesta danas od kojih možete da se sakrijete od ove ružne svakodnevice, kao neka vrsta portala kroz koji prođete i uđete u jedan svet umetnosti koji će da vas sačuva od svih pošasti danas. Moj gost večeras je gospodin Branko Miloradović, direktor Centra za kulturu i turizam Mladenovac, inače nekada moj kolega, a danas na potpuno druge pozicije. Dobroveče, dobro mi došao. Dobroveče, hvala. Pozdrav gledalcima. Evo, dugo se nismo videli. Moram da priznam da ljudi ovako prilično dobro komentarišu tvoj rad, tako da te više ovako gledam u medijima nego što se sretnemo. I evo, odmah mi na početku da kažemo, 40.000 gledalaca je bilo, jel tako, u Centru za kulturu u 2019. godini. Pa su mi pale na pameti reči velikog francuskog impresioniste Edgara Dega koji kaže da nije umetnost ono što ti napraviš, nego kad napraviš da to drugi vide, a tebi je to pošlo za rukom. Doduše, kad je bila korona, nešto je manje bilo gledalaca. Pa ovako, otprilike razvojni put išao ovako. Kad sam preuzeo ustanovu u 2014. godini u oktobru, koliko se sećaš, tad je bila jedna veliko imenovanje novih upravnika na čelu ustanova i sad svako od nas ko je šta tu zatekao morao je da krene iz nekog početka. Te ustanove su prilično bile trome, posebno centri za kulturu. Treba prvo kažemo šta je centar za kulturu. Svaki centar za kulturu u jednom gradu je jedna multifunkcionalna ustanova. Dakle, on je i bioskop, i pozorište, i koncertna dvorana, i prostor za književno-tribinski program, i galerijski prostor. Otprilike, oni su svi tako koncipirani. E sad, kad uđete u jednu takvu ustanovu, uglavnom su vreme pregazilo sve. Onda morate da krećete na mnogo frontova i otprilike ja sam taj neki rad i patentirao koji često i na ovim seminarima delim kolegama, zato što se Centar za kulturu Mladenovac zaista istako po tom broju i po nekim stvarima koje smo rešili. A sad ću da vam pojasnim i kako. Dakle, misija je bila jedno zdanje koje je u prilično lošem stanju povratiti mu sjaj. Tu sam i jednu krilaticu moju, bukvalno, ona je sad već poznata, nema kulture bez estetike. Dakle, niko ne voli da ulazi u neke ružne prostore, dotrajale. Onda sam shvatio da to mora da se realizuje, da se renovira, sredi, da bi to ljudima bilo primamljivo. Šta je druga stvar? Druga stvar je napraviti dobre i atraktivne programe, da publika to vidi i da se vrati. Onda imate treću stvar, tehnički srediti ustanovu. I to je jedan veliki problem do koga ćemo verovatno doći. Malo ljudi zna da više od pola Srbije nije imalo bioskope. Vi ste posjedovali bioskopske sale, vi ste posjedovali te neke stare bioskopske sale, ali tehnologija koja je u svetu dominantna i trenutno se vodi kao standard, to nije imalo možda 70% gradova Srbije. Tačno, desilo se nekakvo odumiranje bioskopa u periodu pre 2012. Tačno, bioskop je tu potpuno odumro i nije uspeo da uhvati taj korak sa tim novim tehnologijama. Onda smo krenuli preko filmskog centra. Tu moram da pohvalim gospodina Bobana Jeftića s kojim sam imao sjajnu saradnju, gde smo zajedno pravili neku vrstu strategije kako da ponovo u Srbiji vratimo bioskop. Jer vidite, kako je to funkcionisalo i to ljudi ne znaju to dok ne uđete u jedan takav prostor. Postojali su nekakvi prikazivači koji su imali po 5-6 projektora, DCP projektora, što su standard sada u svetu, i oni vam dođu u vaš grad, nebitno da li je Mladenovac, Valjevo, bilo koji, uđu vam tamo, puste vam film kad oni hoće, koji hoće, pokupe 80% prihoda i odu. I to je jako tužno da se dešava u Srbiji u 21. veku. To je kao da ono nekad što je bilo cirkus u vašem gradu. To je katastrofa. I onda smo, shvatio sam da je to veliki problem s kojim se ustanove susreću i onda sam zajedno sa Filmskim centrom radio na tome gde su oni uveli neke konkurse za predigitalizaciju i digitalizaciju. A šta to znači? Dok ne uđe DCP projektor koji je jako skupa stvar, nekih 8 miliona, koji ispunjava taj svetski standard da bi vi mogli da prikazujete sve najnovije filmove, blockbustere iz Hollywooda, vi morate da napravite jednu vrstu pripreme, a to je od digitalnog zvuka, platna, svega što treba. I kada ustanove reše te sve stvari vezano za predigitalizaciju, dolazi ono
krucijalno, a to je nabavka DCP projektora. Sad, koliko je to i velika stvar i važna i koliko je zapravo, to nije nešto što možete da kupite na svakom ćošku. Postoje eventualno 3 ili 4 firme koje ga izrađuju, ovaj, ne postoji lager za tako nešto. Mm-hmm. Sad mi u Centru za kulturu smo malo požurili, shvatili smo da ne možemo da budemo strpljivi toliko sa svim tim procesima kroz filmski centar. Dobili smo nešto sredstava i onda smo uložili svoja sredstva i uspeli smo da ga uvezemo iz Amerike, taj Christie projektor. A opet, šta je sad ovde bitno? Pa uložili smo sopstvena sredstva, što znači da je centar, kada je primenio ove stvari, dobre programe, renoviranje prostora, vratio je publiku, samim tim i prihode. I sad šta se dešava kada vam DCP uđe u prostor? To su mi kolege, svi su mi odali priznanje kad sam im to govorio. Postoji život u Centru za kulturu do DCP projektora i posle DCP projektora. Zato što vam prihodi sutra dan skaču 50%. Ovaj, jer sad vama ostaje 50%, od filma ne ulažete ništa. I tako su ovaj, bioskopi ponovo počeli da žive. Ovaj, i to je sjajno. Ovaj, onda idemo, tu smo popili taj podigli nivo na 3D i sad apsolutno publika ima sve. I to je nešto što je novo, što je trend i nešto što mora stalno se nadograđuje. To je vrlo bitno kad vodite jednu ustanovu kulture. Šta je bitno da tu izbacite iz glave? Prvo možete ono šopenhauersko da pitate sebe da li možeš to što hoćeš, da li prvo znaš da radiš taj posao, drugo da li hoćeš da ga radiš, da li nećeš da je osnovno trošiš vreme ljudima tu. A ako hoćeš, onda moraš da budeš stalno u nekoj vrsti grča da pratiš šta se to sve dešava u svetu. Ne može menadžer jedne ustanove da kaže aha, sad sam ja rešio taj DCP ili ne znam šta još i sad je to gotovo. Ne, nije. Nije. Za 5 godina će da se pojavi nešto mnogo bolje, modernije i ti već moraš praviš neku strategiju kako ćeš da, jer to ti upravo dovodi ljude u ustanovu. Ono što smo uspeli jako, jako da podignemo, što nikad u istoriji grada nije bilo, to je u našoj galeriji, u našem galerijskom prostoru, uspeli smo veliki broj izložbi da organizujemo, ali izložbi onog što su srpski klasici, što su zapravo uglavnom leži u legatima, zavičajnim legatima. Dakle, u slučaju Valjeva to bi bio Mića Popović, jel da? Ali tu su Popović. Ili Ljuba, da, zapravo Ljuba, ali od Save Šumanovića, Nadežde Petrović, Paja Jovanovića, Uroša Predića, Milene Pavlović Barili, Konjovića, Miće Popovića, sad koga sam ovaj prebacio. Eto, to je sve prošlo kroz naš galerijski prostor. I ljudi nisu mogli da veruju da će da imaju 34 originala Šumanovića sa delima poput Iločkog druma koji su nacionalno blago ove zemlje i neprocenjivi su. To je sve bilo u našem galerijskom prostoru. A da ne moraju da odlaze recimo u Narodni muzej u Beogradu? Upravo to, ili ne mora da ide u Šid koji je prilično daleko. Ili u Šid ili u Čačak u galeriju Nadežde Petrović. I jako sam ponosan posebno na tu izložbu zato što smo samo Vojska Srbije i ja imali tu izložbu u toj godini. Tako da, zašto ovo pričam? Pa to su ti atraktivni programi. To je sad ta grana atraktivnih programa koja vraća publiku. Mi kad smo otvarali Šumanovića, vi niste mogli da uđete u centar. Vi ste imali redove kao u najlepšim mogućim vremenima. Tako da... Nekako su ljudi sve više željni kulture, ponovo se to vraća. Recimo, Netflix nije ubio bioskope, nije, kao što nije, se pričalo. Nije uopšte ubio bioskope. Pozorišna bioskop. Publika postoji. Kako da ne. Ja i tekako imam pozorišnu publiku. I jača publika, i sve brojnija. A galerije su uvek pune. Galerije su pune, tako da eto, to, takve stvari smo uradili koje su pre svega vratili ljude u našu ustanovu i tu smo došli. Taj podatak vam nisam rekao, a vi ste ga negde našli. 41.000 je 2019. Zabeležena i to je bilo sjajno. Spomenuli ste koronu, da je bio pad. Naravno, korona je dovela do pada na svim poljima i čak smo imali zatvaranje. Sećate se da su ustanove kulture imale zatvaranje. Ali onda smo mi doneli opet jednu odluku. Imali smo 2 puta, hoćemo da sad sedimo, čekamo, očajavamo. Onda smo rekli ne, hajde da renoviramo ustanovu. I onda smo krenuli. Mi smo u periodu korone renovirali galerijski prostor, potpuno ulaze. Dakle, i to je bilo jako simpatično. Posle toga, posle te pošasti krize, kad se publika vratila, onda se zapravo iznenadila jer se vratilo u jedan novi prostor, u jedan lep sređen prostor, pa su bili još zadovoljni.
i tako je to otprilike se razvijalo u tom nekom periodu. Meni je interesantan tvoj entuzijazam. Ja mislim da se ne bi postidili ni ljudi na rukovodećim mestima u Njujorškom Metropolitan muzeju kada bi te upoznali, zato što je to vrlo interesantno. Znam da neki ljudi dolaze u Mladenovac specijalno da vide iz Beograda programe, a znam da su se neki iselili u Mladenovac. Pa imam priče, imam raznih tih anegdota, ali recimo poznati naš srpski slikar Peđa Milošević, znate ga sigurno, je imao skoro izložbu kod mene, on je 10 godina živeo i radio u Madridu. I u jednom trenutku na otvaranju, on je potpuno bio zgranut kad je došao u taj naš prostor, kako je to organizovano, i on rekao, ja u Španiji nisam imao ovakvu izložbu nikad. I nemate lepše nagrade zapravo, nego kad vidite da ljudi koji dođu su jako zadovoljni i da nam se vraćaju. Mi imamo vrlo jaku likovnu koloniju koja 35 godina postoji. Mislim, i nama su i Dolovački, i Đukarić, i najveći srpski slikari gosti. I svako od njih ko je došao prvi put, pa i sa malo nesigurnosti, vrlo brzo se vraćao kod nas i izlagao ponovo i tone. To je otprilike neki i taj ljudski pristup koji mi posvetimo se umetnicima na pravi način. Kako građani Mladenovca kažu da ste vi svetionik u kulturnom centru. Da, često vole da kažu. To je stvarno kompliment. Nažalost, tu sad je jedna malo ovako čudna situacija u Mladenovcu. Kao da vam je neki skeč Monty Pythona, više buja kultura nego privreda. I to je malo čudno, ali nema veze. Ja sam zadovoljan u svakom slučaju, da. Ništa, ti trenutno radiš na projektu muzeja Bate Živojinovića. To je ono što svi čekamo da vidimo kako će da izgleda. Sada ove fotografije koje sam ja videla na društvenim mrežama su stvarno fenomenalne. Sin Bate Živojinovića je ustupio vama predmete. Jeste. Jugoslovenska kinoteka će takođe imati priliku da dođu u posjed. Pa kako to krenulo? Prvo, Bata Živojinović iz Mladenovca, dakle iz sela Koračice koja je da pripada Mladenovcu. Ja sam sa Batom i sarađivao i na moj predlog lični Bata Živojinović je dobio veliki grb Mladenovca. I to pred kraj života, dakle nikoga se nije setio pre toga. E sad, posle smrti, mi znamo kolika je to veličina bila i u SFRJ i u Srbiji glumačka i potpuno je bilo nenormalno da nemamo ništa što bi čuvalo sećanje na njega, pošto mi nemamo neku kulturu sećanja kao narod. I ja sam stupio u vezu sa njegovim sinom i predložio sam da mi napravimo filmski festival, jel da što je najlogičnije, posvećen njemu. Oni su to oduševljeno prihvatili, dobio sam dozvolu porodice i tako je nastao Walter Fest. Sad već poznat filmski festival i prvi Walter Fest smo napravili Dragan Jeličić i ja. Uradio je Centar za kulturu bez ikakve pomoći, bez ikakvih financija, ministarstava, grada, bilo koga. Malo su u ministarstvu, sećam se, na razgovorima bili zgranuti kad su vidjeli da se toliki festival napravio bez pomoći. Sad smo stavljeni odmah smo stavljeni na redovno finansiranje tokom konkursa. I to je ispala sjajna stvar. Uspjeli smo da tokom tog festivala prikažemo mnogo predpremjernih filmova. To je otprilike neki koncept koji tek treba da se vide. Tako da smo ponosni jer imamo pre Beograda recimo po 3 meseca film ili čak po 6 meseci. To je jako lepo i publiku smo već navikli na takve stvari. Onda uspeli smo da dovodimo one umetnike koji još uvek imaju onih dodira sa onom velikom državom u kojoj je Bata i snimao sa Jugoslavijom. Tako da su nam tu gostovali još Šerbedžije, Lordana Zafranovića i mnogih drugih ljudi koji su uvek tokom gostovanja i boravka kod nas imali šta i da ispričaju iz ličnog odnosa sa njim. I to uvek da jedno lepo ovako oboje festival. Tako jako, jako uspešan festival. Iz godine u godinu raste. Mi smo prošle godine imali taj mini jubilej 5 godina. Sada evo, 6. bliži se septembar. Veliko otvaranje imamo na Seltersovim bazenima. To je naša banja u Mladenovcu. To zaista deluje jako, jako onako impozantno. Imate neki utisak i da ste na nekom primorju više. Dobro, sad mi se više jasno zašto si odlučio da odeš u Mladenovac. Prvo sam se pitala zašto je Branko otišao u Mladenovac. Sad mi je potpuno jasno. Zapravo, tako da je sa Walterom, on je inače dodeljuju se i nagrade. On je i takmičarski za najbolji film, režiju, glavnog glumca, glumicu za životno delo. I tu brinemo jako o ljudima.
dobili su i Vlasta, i Mira Banjac, i svi oni bitni ljudi, i Branka Veselinović pre smrti, svi oni ljudi koji su ušli, zašli u neke velike godine, a ostavili su toliko srpskoj kinematografiji. A sad za muzej te inspirisao muzej u Švajcarskoj koji posveća grupi Queen. Jeste. Malo će to liči na Dalijevu muzej. Jeste, ti si to dobro videla, ja sam to na neki način i objavio. Pa ja sam imao neki put do Švajcarske i nisam znao, kad sam otišao do nekog malog mesta Montreja, mislim, to je jedno mondensko mesto, švajcarsko, poput Monte Carla ili u Francuskoj. I tad su mi rekli da je tu Queenov muzej, grupe Queen, da su oni tu imali studio od 78. godine. Ja sam jedva čekao da vidim. I onda kad sam posetio taj muzej, gde su oni napravili nekih 10 albuma tu, pogledao sam to i nije to tako nešto spektakularno bilo, ali je to istorija. To je istorija. Vratio sam se u Mladenovac. Ja i na tom principu i funkcionišem. Volim da vidim šta je u svetu i to u onom delu sveta koji je trenutno najbogatiji i ne bih li nešto da primenio kod nas. I onda sam došao. Imao sam neki prostor s kojim iskreno i nisam znao šta ću da radim, dvoumio sam se dugo i onda je upravo to. Eto, sinula ideja, pošto je prostor otprilike identičan tom u Montreju. Ja sam rekao, pa čekaj, pa ovdje je bilo idealno za muzej Bate Živojinovića. Opet pozovem porodicu, oni su se zaista još više oduševili. Dobili smo evo projekat koji si videla i odmah urgentno smo skupili sve njegove stvari. Deo je otišao u kinoteku, međutim, kinoteka nije imala prostor da izloži sve to, pa je čak 50% od toga što im je predato vraća se nama. Tako da ćemo mi imati zaista jednu impozantnu zbirku, ali muzej ko muzej, sad ima mnogo muzeja u Srbiji. Sad sam razmišljao kako da nas opet izdvojimo, opet ne možemo mi da sedimo mirni. I onda sam rekao, aha, ima nove tehnologije, pa i Bata Živojinović je bio ispred svog vremena i on se družio i sa Sofijom Loren i Richardom Bartonom i bio je po Kanu i bio je u celom svetu. Ajmo da napravimo nešto sa novim tehnologijama. Odmah sam kontaktirao ljude koji se bave tim ozbiljnim tehnologijama i koji prate šta je sve to inovativno i onda smo došli, kad si spomenula Dalijev muzej, došli smo do tog ekrana koji postoji u Dalijevom muzeju koji pravi projekciju u prostoru 3D, pošto hologrami još nisu na nivou, razmišljali smo i o tome, nisu na tom nivou da bi to funkcionisalo kako treba. Došli smo recimo do takvog ekrana, tako da će to biti jedan lep spoj njegovog života, sve ono što je on ostvario i zašto je veliki. I zašto je sve to što jeste, ali bit će to prikazano kroz neke nove, moderne tehnologije. I mislim da će to da bude sjajno. Ono što sam dobio, ja sam se zaista oduševio kad sam vidio šta je ovaj čovjek koji radi u projekatu radio. To će biti muzej, verovatno je on najlepših u Srbiji. To ćemo morati da dođemo i lično da se uverimo. Naravno, bit će tu veliko otvaranje. Ono što je interesantno je da zapravo Centar za kulturu Mladenovac jeste u znaku Bate Živojinovića. Još jedan svojevrstan omaž njemu jeste i festival filmski koji se zove Walter. Walter Fest jeste. I koji je vrlo dobro ovako... Walter Fest je vrlo brzo uspeo. Ja kažem, malo čas sam rekao kako je napravljen, ali očigledno gde god je ime Bate Živojinovića, on donosi uspeh. Pa i posle njegove smrti, nevjerovatno. U Kini koliko i dalje popularno. Upravo to. I upravo smo i u vezi sa kineskom ambasadom, da, to je bitno, jer ćemo u tom muzeju napraviti jedan odjeljak koji je potpuno posvećen njemu, gdje ćemo da trebujemo arhivske materijale iz Kine, kada je on gostovao tamo, je sad mislim 74. gdje ga je dočekalo milioni ljudi, divilo mu se, znate da je Walter tamo bio najgledaniji film koji je gledalo, ja ne znam, mislim, možda i 100 miliona Kineza i mi ćemo dobiti te materijale. I bit će jako lepo, to je Miljko, sin, baš lepo primetio, da prikažemo Kinu iz tih godina i sad mi znamo šta je Kina napravila kao tehnološko čudo, ali lepo će biti da gledamo njegovu posjetu u Pekingu, recimo 74. Da vidimo kako to izgledalo tad i kako je to sve tamo. Ekskluziva, tako. Da, jeste, to nigde nismo rekli. Još jedan pozorišni festival, Teatar u jednom dejstvu, tako se zove. On je osnovan 1987. godine. Jeste, teatar... A ovo je sad neka vrsta remake-a? Nije, Teatar u jednom dejstvu... Trajao. Teatar u jednom dejstvu je možda... To jeste definitivno najomiljeniji festival u gradu, upravo zbog toga što traje 40 godina. On je imao jedno nesrećno, nažalost,
neki ljudi opet na lokalu koji su došli tad na ta mesta da vode grad, su zaključili da možda taj festival nije potreban gradu, da bi uštedili nekakve financije. Tako da, i onda taj festival ima jedan prekid. I ja kad sam uzeo Centar za kulturu, kad sam postavljen da vodim, ja sam zatekao da kolege slave jubilarni deseti. I ja sam se tu zaprepastio kakav jubilarni deseti. Pa kao mi 10 godina kao postojimo. Kao on je obnovljen 2004. Pa kao 2014. ili 15. sad ne znam, slavimo neki jubilej. Rekao, a šta ćemo sa svim onim godinama pre toga? Pa, ne, vratit ćemo da festival broji ono koliko i postoji. On je osnovan kad je osnovan 87. kao i sad on zapravo je snaga jednog festivala jeste upravo u dužini njegovog trajanja i opstajanja, a ne u kraćenju i smanjevanju, ali to su neke nelogične stvari koje zateknete tako. Tako da mu sad brojimo godine kako treba, bližimo se jubileju 40. godini i što je bitno za njega, i to je isto vrlo, vrlo jak pozorišni festival uopšte u zemlji zbog toga što Željko Hubač zajedno sa mnom radi na njemu, on je selektor. Tu smo podigli kriterijum mnogo visoko. Jako nam je drago, recimo, što... Evo, daću vam samo primjer. Naša predstava od prošle godine pobedila na Sterinom pozorištu u Novom Sadu. Eto, to je jedan primjer kako se to radi. Odlično, s obzirom na to se nalazimo u Vojvodini, pa moramo da kažemo i da je Novosadsko pozorište nedavno gostovalo. Kako ne? Upravo to jeste ta priča što smo mi proširili saradnju i kad se spomenu Novosadsko pozorište, mnogo sam srećan što smo uspeli da napravimo njihovu ispostavu u Mladenovcu na teritoriji grada Beograda. To nije uradio niko. Na njihovu žalost, na našu sreću, zato što se radi o pozorištu neverovatnoj kući koja je daleko iznad. I žao mi je prosto što to publika u Srbiji ne može da vidi, osim Novog Sada i Mladenovca. Prvi put kad su došli kod nas, oni su prikazali tu svoju magiju, taj svoj način rada, uopšte pristup poslu, i to je nešto neverovatno. Tako da, teatar u jednom dejstvu svake godine, dakle, sa 7 takmičarskih predstava, ali to su najznačajnije predstave produkcijski u toj godini. Dakle, to nisu nekakve tezgice, to nisu nekakve male priče, to su velike ansambl predstave i na njega smo jako, jako ponosni sa jakim žirijem i to je takmičarski festival gde dodeljujemo nagradu za najbolju predstavu. Tako da smo na taj festival jako ponosni i on će samo da raste i da se razvija. Ne može drugačije da bude. Već ove godine smo napravili i neke iskorake. Već su predstave iz regiona. Prošle godine mi je gostovao Kerem Puh iz Zagreba, njihovo satirično pozorište, ko što znate. Tako da stalno nam dolaze te predstave iz regiona i samo širimo taj program i to je super na zadovoljstvo publike. Koja ga nestrpljivo stvarno čeka. Ja kad prođem kroz grad, uvek me pita neko a kad će, a šta će, a šta će da bude ove godine. Tako da je to jako lepo. Nećemo da pretrvamo, ako tako kažemo. Pa skoro je politika radila intervju s nama gdje se jednostavno to se primetilo, to se čuje, o tome se priča naveliko i u Beogradu. Priča se po fakultetima jednostavno, gdje su neki mladi ljudi koji stasavaju, čuju da se dešava to, da se dešava. Nama je gost, recimo, trebao da bude ovaj akcijni glumac Scott Atkins na prvom i onda su mene ljudi zvali, on ima mnogo fanova iz tih. Oni, znate, snimaju u Bugarskoj, tu su studija gde Hollywood snima po mnogo jeftinijim cenama svoje filmove. Nažalost, mi nismo uspeli da skrenemo da toga bude više kod nas, ali i onda je to neka šansa da ih dovedete kad su tako blizu. Pa kako si krenuo da radiš, pretpostavljam da ćeš doći do toga. John Savage je bio, svratio je i to je bilo jako lepo. Znate ga iz Kose, iz Kuma 3, iz Lovca na Jelene. Tako da se on sjajno proveo. Eto i tu smo uradili nešto što niko nije. On kad je došao u Srbiju, njega su dočekali, jel da, publika isprati ga aplauzom i tako. Ja sam razmišljao, sad dolazi John Savage u Mladenovac, šta ja da uradim nešto drugačije? I onda pozovem dežurnu štampariju i kažem, da li ste spremni, a ne spavate celu noć, pošto je on sutra dolazio, kaže, jesmo. I onda uzmemo celokupnu sa IMDb-a filmografiju njegovu i uradimo izložbu iz svakog filma njegovog. On je imao plakat kadra jednog.
I ima, postoji taj snimak gde on plače kad je ušao u galeriju, kad je video, on nije mogao da veruje od 70. neke do 2017. I šta kaže John Savage? Zato toliko o tome kako ne znaju u Hollywood i glumci gde je Srbija i ostalo. On je bio zgranut, on se rasplakao, on nije mogao da veruje kad je video kadrove sa Anastasijom Kinski, sa Denirom, pa i ranije dok je Kosu snimao sa Formanom dok je radio. Tako da je to bilo jako, jako lepo i tu smo razgovarali, razmenili iskustvo, a od nas je iz Mladenovca otišao na sučenje i pravo na dobilo Oscara. To sve liči na Zlatno doba Festa, sad si me podsjećao to dok pričaš, tako su nekad ugošavali glumci. Jeste, Festi je imao u 70. godina kad su nam gostovali De Niro i Jack Nicholson. Pa bio je tu i Delon kad je snimao Marka Pola. Delon je dolazio kad je snimio Marka Pola. Imate neke divne snimke iz 66. kad u Jugoslaviju tada dolazi Alfred Hitchcock, kad dolazi Sofia Loren. Mislim da u kinoteka to ima. Jeste, kad dolazi Rubinstein, kad dolaze veliki ljudi. Tako da... To su bila zaista zlatno doba. I generalno i filma i uopšte, ali dobro, lepo ste primetili, film je preživeo krize, nove tehnologije su došle tu i to je sve vratilo ljude u bioskop, mališane posebno na animirane filmove. Glasamo za filmove za mališane. Pođu posebno da te pitan, znam da dosta pažnje poklanjaš deci, da tu ima stvarno i pregršt programa. Pa eto da izdvojimo neke, samo šta je to zanimljivo. Pa kad su mališani u pitanju, to jeste borba glavna, ona je... Priča je dublja. Stvarati publiku za sve te festivale koje sad pravimo. Nažalost, ti si neko iz medija i znaš da to malo i nije sjajna situacija sad, da to bi moglo daleko bolje da se radi, ali onda smo mi odlučili u gradu da uđemo u jednu borbu za te nove generacije. Tako da sam... Ja mislim da sam već 2015. napravio Kids Fest odmah za njih u decembru. To je jedan lep praznični festival gde oni imaju miks filmova, predstava, slikanja, radionica i jako je veselo i svi ga voli. Evo jedan primer. Prvi Kids Fest u Mladenovcu prodato je 4200 karata za 3 dana. Možeš misliti kakav je to odziv bio? To su neki pokazatelji. Ja često kažem kad s ljudima pričam, mi možemo da pričamo svakakve priče. One mogu da budu sa ili bez pokrića, ali matematika je bog nauka. Vi kad podvučete crtu, ona sve kaže. Ako ste vi 4200 karata prodali za 3 dana, onda znate kakav je odziv bio u tom centru. Naravno, nisam hteo da stanem tu. Taj Kids Fest je već ušao, ima svoj život i svi znaju već kad je šta. Ali sam ove godine sa Hubačem opet napravio pozorišni festival za decu koji se zove Teatar u jednom dejstvu za decu. To je upravo ta misija priprema publike za taj budući teatr. I oni sad imaju prilike 7 dana da potpuno besplatno gledaju isto velike predstave, ansambl predstave velikih pozorišta, pa recimo i sa gostovanjima iz regiona. Sad su nam dolazili Lutkarsko pozorište iz Zadra, recimo nam je gostovalo. To je bilo jako interesantno da vidimo šta oni rade, šta to rade u regionu. Tako da će i taj festival, nadam se, da zaživi uz redovne filmove koje imamo za njih svakog vikenda animirane obavezno, bez toga ništa. Tako da smo njima posvetili, čini mi se, najviše pažnje. Sjajno. I moram da te pitam, pošto privedim emisiju u kraju, gde nalaziš sredstva za sve te tvoje akcije? To je jako, u stvari, i bitno pitanje. Da li imaš podršku Ministarstva kulture i lokalne samouprave ili moraš sam da se izboriš? Zato mislim, s obzirom to da se već smeš, odgovor anticipi. Verovatno ću iskreno na to pitanje odgovorim kad odem u penziju. A do tada ću da zadržim taj odgovor u nekom obliku. Da lebdi onako. Da lebdi. Znate kako... Taj centar koji čeka da mu samo ministarstvo i lokalna samouprava da pare, taj centar je propao, ja da vam kažem, u startu. Dakle, od toga nema ništa. Vi ste budžetska ustanova, vi dobijate određena sredstva, ali ljudi treba da znaju da su ta sredstva vrlo limitirana. Vi svake godine dobijete jedan dopis pred narednu godinu gde kaže vi možete da imate toliko, eventualno povećanje 1%, 2% i to je to. A šta čini budžet centra? Plate, tekući troškovi i nešto što se zove, i ono ostalo, treće, gde su vam usluge kulture, što je vaše glavno, tekuće održavanje zgrade, onda nabavka opreme i to je vrlo, vrlo oskudno. Vi ne možete da imate. E, šta smo sad mi uspeli? Mi smo uspeli da sa mnogo nekako frontova skupimo
da obezbedimo neku sumu novca i nekim poslovnim manevrima koji su vrlo, vrlo čudni ponekad, da obezbeđujemo sredstvo da publika ima to što ima. Recimo, koji je uspeh najveći centar za kulturu pored digitalizacije i te opreme koja je došla iz Amerike u vrednosti tada od 8 miliona, jeste što Mladenovac sada, za razliku, to nema nijedan centar za kulturu, Mladenovac ima scenu prolećnu, prolećni i jesenji deo. Dakle, 26 velikih ansambl predstava naš grad ima bez festivala. I više nema, ne postoji ono, aha, sada je predstava u našem gradu neka. Dobro. Ne, nema. Nametnuto kao moram vi to da gledam sad, nego možda ili, ili kao iznenađeni su pa to dolazi. To tako uglavnom jeste. Kod nas ne. Vi imate pozorišnu sezonu. Onaj prolećni deo, imate jesenji deo. 26 velikih ansambl predstava. Ja opet ponavljam, ne pričamo o tezgama, pričamo o Narodnom pozorištu iz Beograda, o Beogradskom dramskom, o Srpskom narodnom, o Novosadskom, o velikim kućama, o JDP-u, o ateljeu. Dakle, sve ono što je novo, naša publika ima prilike da vidi. I šta se sad dešava? Neke predstave mi, veliki broj ljudi dolazi iz Beograda da gleda kod nas kad uspe da dođe do karte, zato što znate, ako Zvezdara recimo izbaci novu predstavu, ona je rasprodata, ukoliko je interesantna, 3 meseca, a mi je uvek imamo i onda oni gledaju da dođu kod nas, da odgledaju jer bi čekali mnogo. Tako da, to je veliki uspeh da imate redovan pozorišni repertoar, a i to je najveći napor. E sad, kako? Pa, od toga imate i prihode koje vi zapravo onda okrećete, pa sa tim prihodima vi uzimate novu predstavu, pa novu predstavu i tako vrtite to u krug. Ne kupujete službeni auto, ne odete na putovanje, ne odete da vam bude lepo, nego zaradite od neke predstave recimo 450.000, pa sa tih 450.000 odmah pozovete pa uzmete novu koju platite, pa i shvatate otprilike, to je taj sistem rada koji smo, ali koji daje rezultate. Naporni jeste, ali daje rezultate. Dobro, koji su planovi za sezonu 2023 od 2024, da kažemo? 23 sezona, mislim da će ono što je glavno, da bude rekonstrukcija te naše glavne sale. Ona je kapaciteta 332 mesta, ali dugo godina nije renovirana. Ok, tehnički je ona u redu, ali zapravo opet estetika je tu jako bitna i sad smo krenuli sa tim, tako da se ja nadam da ćemo u oktobru da zablistamo sa novom salom. A zašto nam je to bitno? Zašto imamo ovo jubilarna godina, 70. od osnivanja ustanove. Tako da se nadamo da ćemo u ovoj jubilej i nadamo se da ćemo ove godine da imamo novu salu i da ćemo da imamo novi muzej. I to je jako lep način da obeležite jubilej. I za kraj, šta je sa tvojom književnom karijerom? Znam da si ti bio pisac jedno vreme. Da, to su me skoro pitali neki pisci iz Beograda. Zvali su me da mi pitaju šta sa mnom dešava. Nisi to bio u prošlom životu. Ja kažem da mogu, da što se pisanja tiče, sad sam na nivou potpisa na fakturi, toliko otprilike mogu, pošto zaista ovaj posao uzima nekad raditi 12 i 14 sati ako hoćete da radite na ovaj način. I to je mnogo. Za pisanje tu nema vremena. Pisanje zahteva vreme. Ali sreća je ta što sam ja u onom periodu života i dok sam radio na televiziji stvarao neku vrstu lagera. Pa se to objavljivalo s vremena na vreme, pa me to nekako održavalo na toj književnoj sceni. I svirali ljudi u hotelu Moskva na promociji svoje knjige, nikad neće zaboraviti. Jeste, osjećate se od romana Klovn, pa posle se usledila vrlo 3 uspešna romana za decu, posebno Beogradska mumija koja je dobila Dostojevo pero za najbolju knjigu i po kojoj je urađena i predstava i koja se imala 7 izdanja već. Možda će da se ekranizuju. Mnogi su već se interesovali, jeste malo komplikovanije, stari Egipat u pitanju, ta relacija Srbija-Egipat. Jer sam pisao o Nesminu mumiji koja se nalazi u Narodnom muzeju. Ali i to je neki novi period bio u mom životu da sa decom kroz književnost ostvarim jedan lep kontakt i to je bilo vrlo uspešno. Pa nadam se da ću nešto napisati, mislim, svakako uskoro.
Hvala puno što si bio moj gost. Želim ti uspešnu karijeru, htela sam kažem sezonu, ali i karijeru. Karijera ti je već uspešna. Sezonu, a mi se vidimo naravno na otvaranju. Može, to da bude povod, a onda ćemo da pričamo ovde u emisiji. Hvala ti mnogo što si me pozvala za to. Ja sad trenutno sam i smanjio gostovanje, znaš da sam i po nacionalnim frekvencijama svuda, ali nisam ovo mogao propustim znajući tvoj način rada i koliko zapravo koliko ti to dobro radiš i koliko je tvoje obrazovanje jako i da možeš da pokriješ sve teme, eto zato sam dojurio ovde kod tebe. Hvala ti najlepši i vidimo se uskoro. Hvala. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večeras sa mnom. Posetite Kulturni centar i Centar za kulturu Mladenovac. Vidimo se sledeće nedelje. Prijetno večer.